Nastavljamo priče o našem gradu, o dešavanjima u Beogradu i predstavljamo vam jedno interesantno okupljanje. Dakle, udruženje Žena naša Aska se dosetilo jednog zanimljivog koncepta pod nazivom Mama, da li si spremna za mene? Dakle, za sve mame, trudnice i one dame koje to žele da postanu. Evo, dakle, mi ovim putem ih pozivamo da u petak 31. marta dođu u opštinu Stari grad, ali o detaljima, o samom konceptu i o sadržaju toga dana i ko će sve govoriti, pričati i negde vama dati adekvatne odgovore. Razgovaram sa Bojanom Kesić, koja je predsjednica udruženja Naša Aska. Dobar dan, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala na pozivu i baš mi je prijatno svaki put kad dođem ovde kod vas. Hvala, hvala na tome. A zapravo ova ideja nekako i ovakvih seminara čini se da nikad dosta. I uvek jedno pitanje više, ali je dobro što ih sada ima nekako učestalije i da danas možete sve pitati i dobiti odgovor na licu mesta, jel? Jeste, baš tako. Čini se da se mnogo govori i o trudnoći i o porođaju i svemu onome što se dešava u tih 9 meseci drugog stanja, kako vole da ga nazovu, ali nikad te priče nije dovoljno. Uvek se pojavi još neko pitanje, uvek se pojavi još neka nedoumica, posebno kod žena koje su po prvi put u drugom stanju i onda je odlično da se o ovome što glasnije priča. Mi smo kroz sajt aska.rs mnogo do sada govorili o tome, ali mislimo da je dobro i ovo što smo sada osmislili, ovu radionicu, da imamo lični kontakt sa svim trudnicama, sa budućim mamama, sa onim damama koje će možda i po drugi ili treći put ostati u drugom stanju. Naime, Udruženje Žena Naša Aska, opština Stari grad i Medigen, došli smo zajedno na ideju da napravimo jedan ovakav skup, kao što si rekla, 31. u petak u prostorijama opštine Stari grad, potpuno besplatna radionica, to je ono što je mnogo važno, na kojoj će govoriti eminentni stručnjaci, ginekolozi, genetičari, anestezijolozi, bit će tu i babica, reći ću malo kasnije ovaj tačan raspored dešavanja da svi znaju, ali dakle stručnjaci koji će na najjednostavniji mogući način, prostim narodskim jezikom što bi se reklo, svakoj trudnici objasniti sve ono što možda može da joj bude eventualno neka nedoumica u tih 9 meseci, kako bi tih 9 meseci zaista bilo blaženo stanje. Što bez brižnje i bez mnogo pitanja. Tako je. Često će i otići poneka od njih na internet potražiti odgovor na neko pitanje, ali možda neće to biti provereno mesto informacija pravih ili neće moći direktno da postavi pitanje. Pored toga što kroz Aska.rs može da se postavi pitanje na koje će se dobiti direktan odgovor, mislimo da je i ovako lični kontakt i tekako dobar. Tako da, evo ovako... E sada samo, izvini, pre nego što satnicu kažemo našim gledalcima, ova prva faza zapravo prijavljivanja, kako mogu da i što treba da urade žene, majke, buduće majke? Da. Ono što je važno i podlačimo opet jeste da je ova radionica potpuno besplatno. Dakle, samo mogu da dođu, samo, samo moraju da se prijave zbog broja da bi mi znali da bi svako dobio svoje mesto. Sajt www.aska.rs, na naslovnoj strani je tekst pod naslovom Mama, da li si spremna za mene, kao što je i naziv ove radionice. I tu imaju sva uputstva. Važno je samo da, eto, kažemo, ostave svoje podatke, one najosnovnije da bismo mi znali da one dolaze. I kada smo već kod prijavljivanja i broja učesnika, treba da dođu sve dame, ali treba da povedu i svoje partnere. Zašto da ne? I oni učestvuju u tih 9 meseci i oni treba da budu upućeni u sve ono što se njihovim damama dešava, tako da će u tom smislu biti zanimljivo druženje i sa muškarcima, a ono što je negde najvažnije i što znam da će mnoge privući jeste zanimljiva nagrada koju ćemo deliti na kraju. Jeste najsrećnija dama, buduća mama, dobit će besplatno čuvanje matičnih ćelija. To je i tekako vredna nagrada. O matičnim ćelijama i njihovom čuvanju iz pupčanika bebe kada se beba rodi, bit će takođe govora toga dana. To je sve češće se majke odlučuju na tako neki korak. Budućnost, kažu da jeste u tim matičnim ćelijama, da one mogu da pomognu u mnogo bolesti, ne daj Bože da kasnije tokom života dođe do njih, da li deci ili nekome koji je srodan sa njima, i tekako mogu da pomognu. Tako da je ovaj poklon zapravo i tekako vredan. Kako izgleda satnica 31. marta? Evo ovako, znači u 12 sati ćemo se skupiti svi zajedno u, kažem,
kažem, prostorijama opštine Stari Grad. I ja ću biti neko ko će biti tamo domaćin posle uvodne reči. Prva tema biće prenatalna dijagnostika u trudnoći. Milica Filipović-Stanković, ona je genetičarka, pričat će o neinvazivnim testovima. To su takođe nove metode za otkrivanje nekih hromozomskih ili DNK promena u plodu. Već u 10. nedelji majka može samo prostim uzimanjem krvi da kroz ovaj test sazna da li je sve u redu sa njenom bebom i tako sebi olakša naredni period u smislu da bude mirna, da je sve u redu. A ono što je zanimljivo jeste da već u 10. nedelji na taj način može da se otkrije pol bebe, pa eto to isto bude zanimljivo majkama. Posle toga na scenu stupa doktorka Mima Fazlagić, ona je ginekolog, čuveni naš ginekolog, ne treba je posebno predstavljati u medijima. Ona će pričati o trudnoći, fazama i toku porođaja. Da lepo pripremi buduće majke na to da ne treba taj porođaj da bude bauk i šta ih sve čeka u tom trenutku. U skladu sa tim nastavljamo priču o epiduralu. I o epiduralu se dosta priča, ali uvek postoji neko pitanje dodatno i da rešimo sve dileme, da razbijemo tabu u potpunosti. Za to će biti zadužena doktorka Jelena Đukić. Ona je specijalista anestezije i reanimacije. Ona radi u GAK Narodni front u Beogradu. Dakle, stručnjak, ne treba više govoriti na tu temu. Na licu mesta. Jeste, da. Odmah posle nje, doktorka Ljiljana Mirković. Ona je takođe ginekolog iz Višegradske. Ona će pričati o preeklampsiji. To je komplikacija koja može da se javi u trudnoći, posebno u drugom delu trudnoće i može da bude onako prilično rizična po trudnoću. I tu uglavnom žene imaju dosta pitanja i dilema, zato što kada krenu da čitaju tekstove o trudnoći, pa kada naiđu na te komplikacije koje mogu da budu ozbiljnije, onda se i one više uplaše. Da ne bi bile uplašene, eto, mi ćemo da razbijemo i tu priču na onako sitne detalje. Da, koliko opasno, da li da, da li ne. I za koga opasno, ako imate neke predispozicije, kako da se čuvate, dakle, i tu će žene na licu mesta moći da postave pitanja direktno. Onda ćemo ovako ovu priču malo da ublažimo, što bi se reklo, i sa ličnom pričom jedne naše poznate dame, koja je u drugom stanju. Neću otkriti njeno ime, pošto mislim da se u medijima još ne zna da je ona u drugom stanju, tako da ćemo imati i ekskluzivu u tom smislu. Za sve one koji dođu, čuće i njeno iskustvo, a ako ne dođe, sigurno sam da će se u medijima objaviti posle pričati o tome. Imate ekskluzivu, znači. Jeste, jeste. I za sam kraj, babica Marija Živković će pokazati vežbe za trudnice. Malo u teoriji, ali dosta u praksi, da, eto, razbijemo taj dan, malo još da se razdrmamo. I praktičnih vežbi, jel? Tako, tako. I na kraju, kao šlag na tortu, dolazi završnica, a to je podela te nagrade, dakle, besplatno čuvanje matičnih ćelija za jednu damu. Ja mislim da će to biti divan dan za druženje. Naravno, između su pauze, malo ćemo nešto i da pojedemo i da popijemo i sve žene koje dođu imaće mogućnost, što se kaže, jedan na jedan u tim pauzama da porazgovaraju sa stručnjacima. Vrlo bogat sadržaj, puno stručnjaka. Sa druge strane, dakle, pomenula si da dosta žene čitaju što na internetu, što, dakle, u drugim nekim, dakle, medijskim sadržajima i dosta se zbunjuju, a ovdje će na licu mesta, dakle, dobiti informacije da više ne lutaju i da se ne sekiraju. I što je važno, potpuno besplatno. Zaista ništa ne očekujemo od njih drugo toga dana, osim da dođu raspoložene, da dođu željne da saznaju nešto novo, da reše neke svoje dileme. Samo ću još jednom da ponovim, zamolila bih ih da se na sajtu aska.rs prijave kroz tekst pod naslovom Mama, da li si spremna za mene? Imaju sva objašnjenja, čisto da bi svaka imala svoje mesto i što se kaže, onako potpuni tretman toga dana. Hvala puno, Bojana. Dakle, evo, pozivamo i mi da dođu svi zainteresni. Pa svi zainteresni, jer smo pozvali i muškarce, odnosno tate. I mame, i buduće mame, da, ali i partnere njihove, jer je i to još jedan dobar trenutak da se i oni nekako drugačije zbliže podele neke informacije i da jednostavno muškarci prate. Da se malo opuste. Tako je. I da muškarci prate svaki dan trudnoće, zašto da ne? Od 12 do 17 sati, 5. 31. mart, dakle, opština Stari Grad, dakle, aska.rs. Jeste, to je sajt, tako je. I pogledajte sve tamo detaljne informacije ukoliko niste ispratili ovaj razgovor naš. Hvala još jednom, Bojana. Hvala.